Dom zdravlja Novi Sad organizovao je radno vrijeme svojih dežurnih službi prema sljedećem rasporedu. Službe opšte medicine, medicine rada i pedijatrija dežuraju za dane praznika 1. i 2. maja u objektu Jovan Jovanović Zmaj u ulici Zmaja Ognjena Vuka 19 od 7 do 20 časova. Služba zdravstvene zaštite dece 1. i 2. maja radit će u objektu Jovan Jovanović Zmaj u istoj ulici od 7 do 20 časova. Telefon 662-4668. Odeljenja službe opšte medicine 1. i 2. maja rade u objektu Jovan Jovanović Zmaj od 7 do 20 časova, u Futogu od 7 do 10, u Kaću od 7 do 10, kao i u Kovilju, Petrovaradinu i u odeljenju Rumenka. Služba patronaže obilazit će novorođenča 2. maja od 7 do 13 časova i 30 minuta. U utorak 1. maja neće raditi. Služba za specijalističko-konsultativnu delatnost i stomatološka služba tokom praznika neće raditi, kao ni call centar. Autobusi javnog gradskog saobraćajnog preduzeća 1. i 2. maja saobraćaju po redu vožnje za nedelju i praznike. Prodajna mesta ovog preduzeća neće raditi 1. maja, a raspored rada kioska za vreme praznika postavljen je na sajtu preduzeća gspns.rs i na prodajnim mestima.